Treba da se vratimo na ono što je krasilo ekipu, to je agresivna, dobra odbrana. To nismo imali u zadnjoj utakmici protiv Cedevita Olimpije u ABA ligi i to je ključ utakmice. Tim koji, naravno, zaslužuje svako poštovanje, odigrali su veoma dobru utakmicu zadnju u Evrokupu, veoma lako dobili Hamburg. Imaju neke specifičnosti u njihovoj igri, pre svega da provociraju dosta šut izvana, da na specifičan način brane igru 2-2. Tako da to su detalji neki koje smo radili, naravno bili posvećeni njihovim kreatorima da probamo da ih praktično svedemo na neke normalne brojke. Ono što smo uspevali inače u toku sezone dosta puta da uradimo. Tako da bez ikakve dileme to ključ utakmice. Da, pa dobro, to je počinje od playmakera, imaju igrače koji su sposobni da trče i da šutiraju tri poena u tranziciji. Sve su to stvari koje smo naravno vodili računa, dali informacije igračima i probali da radimo na treningu. Nema, mislim, reakcija je posle svake utakmice, šta god da uradiš. Bi posle dobre utakmice u Francuskoj trebala da bude reakcija. Nažalost, imali smo jedan dan samo da se pripremimo. To je tako i igrači će morati da shvate da koncentracija na treningu je nešto što je veoma važno i da bez obzira koliko imaš, da li jedan ili dva ili tri treninga da spremiš za utakmicu, moraš da spremiš najbolji mogući način. Ispalo je tako kako je ispalo protiv Cedevite Olimpije, ali nema razloga da se nešto previše vraćamo tu utakmicu. Uvek je nova utakmica važna, već ono što je bilo pre neki dan, to je juče i treba zaboraviti. Gledamo napred. Radili smo. Igrači su bili dobili slobodnu nedelju. Logično, posle napora koje smo imali da treba da se odmore i u psihološkom i fizičkom smislu i radili smo. Znači, ponedeljak, utorak, eto dva treninga, sutra je taj trening gde se postavlja utakmica na sam dan utakmice, to je to. Svi je okej, sem Pantera. Panter neće igrati. Mislim da će njegovo zdravstveno stanje se proveri u četvrtak, pa ćemo odnosno na to donesemo odluku da li će se vratiti, a trenirati će morati da nastavi terapiju.